Ćao, ja sam Ljubav sa kanala CS Balkan i danas ću pričati o tome šta je Game Sense i kako ga poboljšati. Ovo je pitanje koje jako često dobijem i jako često slušam kako ljudi o tome pričaju, a realno retko ko zapravo zna šta je. Zato i nisam želeo da napravim ovaj klip jer je jako diskutabilan pojam i kao i uvek javit će se neko ko želi da se pravi pametan iako je miljama udaljen od tog epiteta i govorit će mi kako ne znam šta pričam. Ali mnogo vas je želelo da objasnim i evo objašnjenje po mom skromnom mišljenju. Game Sense je mogućnost da predvidite neke situacije pre nego što se one dese. To je najčešće objašnjenje. Ali kako je to moguće? Makoliko to vama ne delovalo tako, CS je igra šablona i retko kad postaje bilo šta drugo. Makoliko vi mislite da imate neku raznolikost u igri, vi se, kao i svi ostali, oslanjate na šablonske taktike, neke stvari koje su vam ranije uspevale da dođete do pobede. I to je potpuno normalno, ali igrači koji imaju dobar game sense su u stanju pročitaju te vaše šablone i uspeju da pobede vas time što znaju otprilike šta ćete vi da uradite. Evo vam jedan jako prost primer game sense. Recimo, padne smoke pored nekog zida, vi se nalazite sa jedne strane smoke-a, protivnik se nalazi sa druge strane smoke-a. Dobar igrač će vrlo verovatno drži nišan na ivici smoke-a, znajući da će protivnik verovatno da radije zaobiđe smoke nego da projuri kroz njega, jer ako protivnik projuri kroz taj smoke, vi ćete ga vidjeti pre nego on vas. Znači, game sense je znanje toga šta će protivnik verovatno da uradi u nekoj datoj situaciji. Ali kako ga poboljšati? Po mom mišljenju postoje dva načina i najpametnija stvar jeste praktikovati oba. Prvi i mnogo bitniji način jeste da vi zapravo igrate CS. Ovo samo važi za takmičarski mod, ne znači ako igrate casual 10-10 ili deathmatch ili ono ne znam bunny hop servere. Samo ako igrate competitive matchmaking ili face it, ESEA i Sivo ili naprosto ako igrate mikseve, tako ćete steći veliko iskustvo. To je tako jer ćete vi osjetiti svoje greške na svojoj koži. Recimo, ako rašujete long doors na Dust 2 i CT igrač vas ubije AWP-om 10, 20, 30, 1000 puta, vi ćete znati da treba nešto da uradite tako kako ne biste poginuli. Ako vidite da vaši protivnici nešto rade 100 puta, znaćete posle nekog vremena šta tome prethodi i koji su posledice toga i samim tim ćete imati ideju kako da reagujete u takvoj situaciji. Što više igrate CS, to ćete ukopčati više šablona koje ljudi imaju u svojoj igri i znaćete kako da kontrirate svakom od njih. Drugi način koji može da bude jako bitan jeste da gledate mečeve. Bilo gledate svoje stare mečeve, mečeve nekog streamera ili profesionalne mečeve, koristit će vam izuzetno, jer ćete moći veoma lako da vidite šablone tog koga gledate kao i šablone njegovih protivnika i da zaključite da ćete vi možda sa takvim igračima se susretnete u meču i naučit ćete kako da reagujete u takvim situacijama. To je to za danas, bolje da objasnim, mislim da nisam mogao. Ja sam Ljuba, hvala vam što ste gledali, nadam se da ste uživali, nadam se da ste nešto naučili, hvala vam što ste lajkovali, komentarisali i prijavili se na ovaj kanal, a mi se vidimo sljedeći put.